oni su spravili to, zato su naši uzeli sad da prave, da budemo eksperimentalna zemlja, da ubrzaju tu digitalizaciju i evo s tim telefonima, čudima, 5G mreža i mi smo se zakačili i tu idemo tem putem i to je jedan od pokušaja, upravo pokušaj da ovaj novac nestane, jer dolar nema pokriće, fiat novac je već propao, to svi znamo, ali nek vreme donese, a imali smo ovaj 2 godine Uran i Saturn, koji je aspekt koji je govorio o promjeni novčanog sistema i borba kako da digitalizuju, Uran traži novo i tako dalje, tako da to su pokusti. Rekao ste da u Americi već sada nema papirnog novca, jel? Mislim, retkost je. Već je sada retkost da su u Americi razmenjuje papirni novac. Ja kad dam, ja uvek nosim pare. Ma ne, neću da gledam da li razumeš. Neću ali kažete to, ali kažete to je retkost. Ne volim. Ovako gledaju dalje fake, gledaju dalje čitava novčanica. Oni kad vide novčanicu, onako stanu, ja kažem, razumeš, to je bilo pre 5 godina. Pre 5 godina novac, da ti ideš novcem da plaćaš sve karticom, digitalizacija. Tako da i ovo kod nas pokušavaju, ova nova revolucija, jel tako? Da i nas uvuku, koliko će nas uvući, pa znamo da ljudi nemaju hleba da jedu, a kamoli da imaju kompjuter i telefone da plaćaju i tako dalje. Šta znam, zato su i došli ovde da prave neki eksperiment. Ja mislim da svi projekti koji su ta agenda, jel, globalno, ovi koji su na vlasti i tako dalje, globalista, da će da padne polako u vodu. Polako s ovim 24. ulaskom, promenom i tako dalje, da neće moći toliko da nas, što kažu, kao što su u COVID-u. Kao što su u COVID-u bili dominantni, pa saveti, pa stručni štab, pa razumeš takve neke gluposti. Dodala bi, Gordana je zaboravila, ja sam bila u Americi kad je krenuo COVID. Pa ni jedna zemlja nije imala policijski čas, Gordana, samo mi. Gordana, zaboravila si. Razumeš, ne. Pa su penzioneri mogli u 5 ujutru da kupuju. Maltretiran je ovaj narod ovde. Ja sam bila sa strane. Bila sam na drugom kontinentu kad je krenulo ceo ovaj projekat i tako dalje. I ti si verovatno zaboravila da je bio policijski čas. Kad si mogla da šetaš kjera, da nije moglo 2 meseca na ulicu da se izađe, da su penzioneri bili zatvoreni, to si zaboravili. Nijedna zemlja nije imala policijski čas kao mi. Samo malo. Nisam zaboravila ništa, ja sam bila tada u Holandiji. Ja sam bila u Americi. Samo malo. I ja sam tamo bila i znam šta je ovde bilo. Međutim, to se prekinulo posle 16.6. Prema tome, taj datum se zna šta je doneo i to je ona priča koju sam rekla o tom velikom vodenom trigonu koji nas je bukvalno spasio, jer ja znam šta je kasnije bilo u Holandiji. Oni su imali policijski čas godinu i po dana. Znači, moj sin je tada, više nije tamo i on se vratio. On je tada živeo tamo, išao na posao, nije moglo da se ide nigde, non stop je bio policijski čas i non stop su ih primoravali da se moraju vakcinisati, inače nema ništa od posla. Znači, imali su strahovito velike pritiske, ovde toga nije bilo. Znači, da, ja sam samo to htjela da pojasnim. Da nije bilo godinu i po dana ovde, nego samo 2 meseca. To je velika razlika. To je tačno. To je velika razlika. Ali samo da se podsjetimo, oni strašni snimci, ja sam gledala, ona kolektivna sahrana kad su rekli umrli od COVID-a, pa ono je bilo jezivo u Italiji, a mi samo da ne dođe kod nas. Ono su bili izbeglice, ovi migranti potonuli u nekom brodu i to je bila ta sahrana koliko su nas lagali. Da se sjetim, koje su to laži bile, da. I šta da kažemo, što se tiče digitalizacije, pitao si me profo i tako dalje, mislim da kod nas to neće, premda imamo već kvantni kompjuter u Kragujevcu, imamo 5G mrežu uključeno, imamo i tako dalje, to ide polako, jel? I tako dalje, ali mislim da ne može do kraja da se sprovede, ali mi nemamo taj standard, nemamo te mogućnosti. Ja tako mislim, ne znam, Gordana, kaže ti koju reč. Ali to ne može sada u narednih recimo 4, 5, 6, 7 godina, ali u narednih 15 godina mislim da, da će se sprovesti to. Da. E sad, samo možda neće imati toliko negativan efekat kao što se o tome sada priča i da ćemo se izboriti, ja se nadam, da ćemo se izboriti da ne potpadnemo pod tu njihovu masovnu kontrolu.
Da, vidi, znaš kako ja to vidim. Pošto je Uran još uvijek u biku, to je znači u simboličkim rečima oluja na zemlji. Znači, Uran će pobrisati sve vrednosti i već je pobrisao. Znači, vrednosti su se izokrenule, na glavačke stoje. Znači, sve ono što je imalo vrednost, sad više nema vrednost. To su zemlja, hrana, jel, mislim, novac, sve to gubi vrednost, prelazi se na neku digitalizaciju, isto uranovski tip, da ide neka modernizacija, elektronika i tako. Međutim, taj Uran jeste to uradio, on je već uradio. Znači, već se vidi da idu te digitalizacije u svetu, eno i u Holandiji isto ima jako puno mesta gde više ne možeš kešom platiti nikako, ni da imaš i da nemaš. Znači, to se već forsira. Međutim, kad taj Uran bude prešao u blizance, onda će ostati samo tehnologija koja će biti na neki način revolucionarna i to ne znači per se da će to biti samo loše i da će to biti samo nešto što će da uništi čoveka. To sad opet zavisi od svesti ljudi. Znači, opet pričamo o onome što sam malo pre rekla o vizijama budućnosti i kakvu će viziju budućnosti ljudi izabrati, jer ipak bez ljudi ne možeš baš sad tek tako nešto, jel, da uradiš, da se ništa ljudi tu ne mešaju. Tako da ukoliko ljudi budu pristali da im se sve te vrednosti tako izopače, onda su to i zaslužili. Međutim, ovaj Pluton u Vodoliji ne bi trebao to baš tako da dozvoli. Ja mislim da moguće lako, pošto Pluton će ipak sve to da poruši i da gradi nešto novo sa tom tehnologijom koja će biti, jel tako, izražena kad pređe Uran u blizance, to je za 2 godine. Tako da u svakom slučaju imamo šansu da napravimo od te veštačke inteligencije ili tehnologije da napravimo nešto što je u korist čovečanstvu. Ali to sad opet zavisi od same te vizije čovečanstva, kakva će ona biti, ko će je kreirati, kako će narod na to reagovati. Ali da tehnologije stoje. Bez tehnologije nećemo uopšte više razgovarati. Znači, tehnologije će biti jako izražene i jako će se razvijati, ali ne mora pa samo po sebi značiti da će da uništavaju ljudski rod. To opet zavisi od nivoa svesti. Tako da ja lično mislim da neće biti to baš toliko kritično, ali da će biti različito po teritorijama, bit će različito. Neće biti kod svakoga jednako.